odmah me oči utopiti, čekaj. Okej, ovo je Minecraft i koliko ja znam o tome, ja moram kad dođe noć imat nekakav shelter, napraviti sebi neku kuću. Vi se ne bi trebali pojavljivati još. Lik, zapaljen si, šta radiš? Okej, ovi gore od želje da me ubiju. Vidi ovo, ne može mi se lik ni približiti ako ja udaram stav. Pa ti si umro samo tako. Čini se mrak pao. Ajo, jesu ovi likovi, ovo su ovo kosturi? Čekaj, jel kostur jaše pauka sa crvenim očima sad? Pogodio me, da. A šta ako ti razbijem recimo prozor u kući? Nisam ja mislio biti vandal ovdje, gospodine, sorry. Šta?